I sad je sa nama dr. Vladimir Jevtić iz Asocijacije za bezbednost moto... Je se kaže moto ili motorciklista? NMR, to ne moramo stalno već pravimo. Motocikli, ja to ne mogu bez toga da kažem. Ni u zakonu ga nema, uglavnom je bez R. Jedno mi je, to je anegdota jedna, jedno nam je Milka Canić objašnjavala zašto nema R, pa sada ne bih obrazlagao, uglavnom nema R, motocikli i to je to. Moto, motocikli, a ja kad kažem motor, svi kažem voziš motor. Niko ne kaže možeš moto. Malo smo šaljivo počeli ovu priču koja ni malo nije šaljiva. Je se slažete? Nažalost, ni malo. Od početka godine 47 kolega vozača motocikla i mopeda je poginulo u Srbiji. 47? Što je jako puno. Izvinjam se, Vladimire Jevtiću, to je jedno omanje groblje napunjeno. Nažalost, to manje grob. 47 humki, 47 sahrana, 47... Ne moram ovako da pričam. Ja se izvinjam, ali ja to tako moram da pričam, zato što želim da maksimalno shvatimo svu ozbiljnost toga što se događa na našim putima, pogotovo kad su biciklisti, odnosno motociklisti u pitanju, jer su oni mnogo ugroženiji nego svi ostali. Dakle, pričamo o jednoj od najugroženijih kategorija učesnika u saobraćaju. Učestvuju sa 2% u ukupnom broju registrovanih, a negde sa 13 do 15% u ukupnom broju poginulih. Ovo što želim da kažem je da nas to negde košta blizu 19 miliona evra. Ovu zemlju to košta od početka godine. Dakle, kada pričamo o njima, pričamo o jednoj od najvećih paradigmi u saobraćaju. Broj motocikala jako raste, posebno u Evropi. U zadnjoj dekadi broj motocikala i mopeda u Evropi porastao je za 25%, zato što sve veći broj stanovništva živi u gradovima. Također u Srbiji je od recimo 2004. do 2010. smo imali povećanje 4,5 puta u broju registrovanih motocikala. Sada je to nešto manje, ali imamo negde oko 75.000 registrovanih motocikala. Međutim, ponovo se vraćamo na rizik i dalje nemamo odgovarajuću edukaciju i obuku tih vozača. Sve će ovi sad polako. I imamo takvu statistiku kakvu, nažalost, imamo sada. Da, takvu statistiku, to je neslavna statistika i sada naš zadatak ovde jeste između ostalog da smanjimo te cifre maksimalno koliko god je to moguće, da apelujemo na svesni savest. Koga sve, ajmo redom. Ajmo krenemo od porodice. Od porodice. Prva stvar, vi stičete pravo sa nekih 16 godina sada da na AM kategoriju. Dakle, tu pričamo kako je popularno u narodu, skuteri. Dakle, svi misle da je skuter bezazlena stvar, međutim, skuter je jako opasna stvar. Posebno imamo dosta ljudi koji sa B kategorijom i dalje mogu da voze skuter, pritom ne shvataju rizik. Imali smo skoro jednu nezgodu u Grčkoj, gde su dvoje naših sugrađana poginuli. Iznajmili su, rentirali su skuter, nemate odgovarajuću opremu, nemate odgovarajuće znanje o bezbednom upravljanju skuterom i motociklom i tada rizik nemerljivo raste da stradate u saobraćaju nezgodi čak i do 50 puta. Znači, ne pričamo 2-3 puta, nego do 50 puta. Kod mladih vozača, ono što njih privlači ka motociklu, postoje različite istraživanje, pre svega taj senzacionalizam, onda potreba ka brzini i tako dalje. Adrenalin. Adrenalin. Vi dođete u posjed nekog motocikla koji vi već sa 22 godine možete da upravljate, da steknete A kategoriju i da upravljate nečim što ima 200 konjskih snaga. Evo sada je recimo u Turskoj napravljen i novi rekord na uličnoj vožnji. Brzina motocikla u pitanju je novi Kawasaki motocikl je 400 km na čas. Dakle, vi dođete u posjed jednog takvog motocikla koji može da razvije tu brzinu, ima neverovatna ubrzanja. Pitanje je, verujte, dana kada ćete doživjeti saobraćajnu nezgodu, odnosno kada ćete učestvovati u njoj, a ne da li ćete učestvovati. Dakle, porodica je prvi stepen na kome dolazi do... Znate kakva je to situacija? Ajde, kupi mi, molim te, ima moj drug, ima... Jo, da, oni skupe nekih... Svi mogu, samo ja ne mogu. Samo ja ne mogu i tako dalje. Sam ja najgluplji na svetu. Jeste. Onda se desi sljedeća situacija u Srbiji da vi skupite, odnosno mladi ljudi preko porodice, oni skupe nekih 1000-1500 evra i tada već možete da kupite neki motocikl ozbiljni. Nažalost, ti motocikli nisu tehnički
ispravni, odnosno nisu u stanju kako bi trebali da budu. Njegov agregat i dalje može da ide i čak i preko 200-250 km na čas, međutim, svi kočioni sistemi, upravljački sistemi nisu više... Vladimire, neko želi da nam se uključi u program. Izvolite, halo. Slušamo vas. Halo. Da, da, slušamo vas, izvolite. Halo. Slušamo vas još jednom, kažem. Izvolite. Halo, molim vas. Halo, molim vas. Nestačim na računu, vrlo je bitno, molim vas. Izvolite. Ja vas najljepše pozdravljam. Ja sam napravila, trebala sam se u prošloj... Stišajte trebala ja kad je vaš gost bio. Dobro, stišajte televizor, samo molim vas. Nisam uspjela da se javim, samo sam htjela reći da sam... Da, da vam kažem nešto, ja sam napravila melem koji liječi hemoroide. Halo? Da, da, izvolite. Napravila sam melem koji liječi hemoroide, sama sam se izliječila i želim sam da ostavim broj telefona. 066-048-282. Ajde još jednom. 066-048-282, Bosna i Hercegovina. Bosna i Hercegovina, hvala vam što ste zvali. Znam da imate humanu nameru da pomognete ljudima. Ovo nećemo smatrati kao komercijalnu varijantu. Pretpostavljam da to nije u pitanju, već želja da pomognete. Sami ste rekli da ste se sami u tom smislu izlečili, pomogli samoj sebi. Hvala na tome, ako je to tako. I evo, naši gledalci koji su ovo čuli, pretpostavljam da su zapisali. Ako niste zapisali, onda ćete imati priliku da u repriznom terminu večeras između ponoći i dva ujutru, računajte sad negde, ovo će biti negde oko 1:15 noćas, da ove telefone prepišete. Hvala još jednom na uključenju. Vraćamo se mi ovim našim pričama. Ja bih volao da ima neki melem da rešimo probleme u bezbednosti saobraćaja. Nažalost, to ne ide. Imaćemo još nešto ovde, nekih, ajde da tako kažem, pikanterija u tom smislu. Spremili smo mnogo pokrivalica koje će nam pokazati realne, znači slike. Zaista nisu ono namešteni spotovi, pa kažu da, da, to je snimljeno u svrhu propagande. I to nije loše. A ovo što budemo gledali, ja upozoravam one koji nemaju pretjerano mnogo živaca ili dobar stomak za tako nešto da ne gledaju, jednostavno neke slike će ići koje, znate ono kad se napiše uznemirujući video, pa i treba da budu uznemirujući u svakom slučaju. Šta vi kažete? Pa znate kako, mi smo to i na fakultetu i sa našim profesorom Vujanićem i profesorom Lipovcem, uvek su nas učili da što više krvi na ekranu, manje na ulici. I to je jedna filozofija koja je... Samo da zamolim našu režiju već da krene polako. Dakle, broj 6, ajmo, to je prvi deo sa tim pokrivalicama. Pa dok mi pričamo, mi ćemo i gledati ovo o čemu pričamo. Samo nastavite ovdje. Ovo je jedna od karakterističnih situacija gde imamo propust brzine. Nažalost, vrlo često dolazi do propusta kada je reč o brzini, najčešće kod vozača motocikla. Skoro 20-30% slučajeva je brzina motocikliste doprinula saobraćajnoj nezgodi. Ovo su, da kažem, sve realne situacije. E sada, motocikliste zovu donatori organa ili ugrožene kategorije učesnika u saobraćaju. Nažalost, to je ime čak i u nauci. Zašto? Vi u putničkom automobilu, kao što vidite ovde, uvek imate mogućnost da vas sačuva karoserija, da vas sačuva zaštitni pojas i tako dalje. Međutim, kada ste na motociklu, između vas i asfalta ili puta je isključivo zaštitna oprema. Ukoliko nemate odgovarajuću zaštitnu opremu, tada dolazi najčešće do politraumatskih povreda i dešava se ono što i vidimo sada na ovim snimcima. Tako je, mislim, to ume da bude jako, jako loše. Ovo su sve neke od propusta kako vozača putničkog vozila, evo sada imate tu priliku, tako i motocikla. Ono što molimo često su vozače putničkih vozila, evo baš sada vidimo to, to je nagla promjena brzine i pravca kretanja. Dakle, nemojte to raditi bez pokazivača pravca, nemojte to raditi tako da možete da dovedete u pitanju život motociklista i neko ko je mnogo ranjiviji od vas. Nikako nije prijatno ovo za gledanje, ali još manje je prijatno doživjeti ovako. Nažalost, ovo su nagla usporenja gde su šanse da motociklista preživi u ovakvim situacijama jako malo.
Tako da, još jedna stvar, ovo su snimci iz inostranstva. Ono što naši ljudi treba da znaju, većini situacija kreće da to se neće desiti meni, to se ne dešava i tako dalje. Niko nije ustao ujutru i rekao idem da poginem u saobraćajnoj nezgodi. Niko. Saobraćajne nezgode sa učešćem motociklista su univerzalne. Dakle, da li se dešavala u Moskvi, kao što su, da li se dešavala u Americi ili se dešavala u Srbiji, ovo je univerzalno. Dakle, ali većina ovih situacija je oduzimanje prava prvenstva prolaza motociklisti od strane vozača putničkog vozila. Malo pre smo pričali malo o krivici, ovo je na sportskom takmičenju. Negde to uvek postoji dilema ko je više kriv u saobraćajnoj nezgodi, da li vozač motocikla, da li vozač putničkog vozila, ali otprilike neke statistike pokazuju da je to negde 50-50. Ajde, dovoljno je draga režija za sada, nećemo da preterujemo, imamo ovoga skoro 20 minuta ovakvih situacija, nećemo baš sve da pustimo, ajdemo malo u studio, da malo presečemo sa nekim, videli smo malo čas da se čak i za vreme sportskih takmičenja takve stvari događaju. Ja moram sada da kažem da sam nekom čudnom koincidencijom u okviru serijala koji se zove Klub šampiona, gostili šampiona upravo iz moto ciklizma, gospodin se zove Kule Perišić, višestruki evropski prvak, čovek koji ne zna, sam svedoči, ajmo da to pogledamo, to je broj 11, pa ćemo da nastavimo priču u tom smislu. Čak ni tu nije bezbedno, čak ni tu događa, ali pretražno da prvo pogledamo. Broj 11. Ja sam, nažalost, 1995. te godine, kada sam osvojio praktično obe titule, sam sebi oduzeo, jer sam u Kraljevu imao jako težak pad po kiši, kada sam slomio levu ruku na tri mesta i desnu u ručnom zglobu. Bio sam nekoliko meseci sa obe ruke u gipsu, bilo je jako, jako. I onda smo tada, kada su mi obe ruke bile onesposobljene, formirali klub u septembru, tamo negde krajem septembra, ili ja mislim da je krajem septembra, i već smo 1996. godine imali tu šampionsku titulu. Ovo sam, neko će reći, a što to? Pa evo upravo to, znači jednako opasno, čak i kad su ljudi profesionalci u tom smislu. Pa evo što oni ispričaju. Da napravimo ovom na razliku, motostaca je najbezbednije mesto na kome možete upravljati motociklom. Naravno, i na motostaza ima svoje rizike, ali na motostazi nemate nikakve objekte pored puta. Nažalost, imali smo pre 10 ili 15 dana situaciju, mislim da je Pirot ili Svilajnac u pitanju, gde je napravljena klupa pored puta, motociklista je izgubio kontrolu, udario u klupu, imao je usporenje trenutno, i to znači smrt. Dakle, vi na motostazi nemate u što da udarite, imate zone za izletanje, imate svu punu opremu, recimo kožnu opremu koju oni nose, koja trpi klizanje i do 15 sekundi možete da klizate da se ona ne procepa. To su impregnirane kože. Tako da imate sve ispunjene uslove i zato to jeste najbezbednije mesto. Međutim, ono što je rizik su brzine. On reče da je sad 200 i nešto doživeo pad i izlomio je. On preko 70 preloma je imao u svojoj karijeri. Trke nose svoj rizik, ali zamislite da pri toj brzini padnete negde u gradu. Udarite u bilo šta. To je trenutna smrt. Nemojte da imate dilemu uopšte. Dakle, na stazi to može da se radi i mi svakako preporučujemo i u asocijaciji. Mi radimo treninge bezbedne vožnje. Upravo to. Radimo treninge bezbedne vožnje na mestima na kojima to može da se radi. Međutim, imate nešto što se zove trkačka ili race vožnja, ovo što je gospodin pričao sada, i imate nešto što se zove gradska bezbedna ili defanzivna vožnja, kako se popularno zove. Dakle, mi ljude učimo na treninzima bezbedne vožnje kako da prežive u gradskim uslovima. Pritom, to ne znači vožnju pri 200 km na čas, jer se najveći broj nezgoda desi u gradu pri brzinama koje su od 50 do 70 km na čas. Tako je, pa neće da razvijete više. Tako, i nemate gde. Međutim, šta se desi? Vi u gradu imate banderu, imate parkirano vozilo, imate vozilo iz suprotnog smera. Vi kada padnete sa motocikla i pri brzini od 0 km na čas, pokupi vas neko iz suprotnog smera ili udarite glavom, ne nosite zaštitnu kacigu, kakvu nezgodu smo imali. Ovo mora se nositi. To je jedna od ključnih stvari.
ključnih stvari, zakonski je obavezna, dakle, da bude homologovana, da bude na glavi vozača, da bude propisno zakupčana i da se nosi prema uputstvu proizvođača. Znači, to su stavke koje mora da se ispune. Međutim, nisu svi svesni koliko to znači. Dakle, ono čega motociklisti najviše treba da se čuvaju je gradska vožnja i tu je najveći broj grešaka se dešava tu. Ja sam u gradu, znate, sunčano je, fino je, blizu sam tu, sednem u šorcu ili u bermudama, u papučama, samo ću tu do ćoška. I tada se najčešće desi saobraćajna nezgoda. Evo, malo pre smo pričali, jako blizak prijatelj mi je, pre dva dana sam bio kod njega u urgentnom centru. To su takve politraumatske povrede da pogledate pre svega svog prijatelja. Jesmo mi profesionalci, gledamo svaki dan saobraćajne nezgode, bavimo se veštačenjem i tako dalje. Ali je vrlo teško kad vidite nekog ko ima porodicu, ko ima troje dece, ko nije, nažalost, ispoštovao sva pravila koja se tiču zaštitne opreme, da leži i da mu se bore za ruku, za nogu itd. Dakle, nažalost, većina ljudi shvati kasno koliki je značaj zaštitne opreme. Dakle, nemojte da vam bude izgovor za zaštitnu kacigu da vam je vrućina, nemojte da vam bude izgovor, ne znam nijak, čega se sve nismo naslušali u praksi. Znate, ja vozim, kaže, skuter, uzet ću malu kacigu. Najveći broj povreda je vilica. Da li pali sa skutera, da li pali sa sportskog motocikla, isto vam. Čak je taj skuter nekako klimav sam, nikakav. Pa, znate kako, ono što je problem, dosta ste manje uočljivi na skuteru. Dakle, vozači kad vas vide, ne shvataju vas... Je to problem najveći? Pa, uočljivost je skoro 60% slučajeva. Vozač automobila izađe iz vozila i kaže, izvini, nisam te video. I to je najčešća rečenica koju ćete čuti u Beogradu ili u Srbiji. Ako ima kome da kaže. Ako ima kome da kaže. On obično kaže, da li ste vi živi, da li ste živi. Nažalost, to je tako. I to vrlo često čitamo iz izjava. E, ajde ovako. Sad smo došli do jedne tačke koja se zove solidarnost, obaveza, humanost, kako god, ali ste rekli čovek, dogodi mu se tako nešto, on izađe i kaže nešto, bez obzira u kakvoj je situaciji taj kome to govori. Međutim, mnogo često se događa upravo ovo što ćemo sada da vidimo. Opet skrećem pažnju, ovo je nešto što možda nije za svačiji stomak, ali jeste za ovu priču. Izbjegavanje pružanja pomoći, ta vrsta, to je čak i krivično... Da, zakonski obavezno. Obavezno, tako je, goni se krivično. Broj 3, vidjet ćete jednog motociklistu, ajde vidjet ćete šta mu se dogodilo i vidjet ćete kako ga stručno izbjegavaju svi ostali. Dakle, to je ono što je van pameti, a eto, dogodilo se. Broj 3. Uz ton odavde iz studija, naravno. Evo, gledajte sada. Ovo je misao Ive Andrića, naravno. A sada ćemo vidjeti, evo. Raskrsnica, mesto gde najčešće nastaju nezgode. Ovo je ostaje da leži vratno mrtav, je li tako? Pa, verovatno, pretpostavljam, ne mrda. Nije. I sad gledajte, solidarnost na putu, nula. Svi će lagano da ga zaobilaze. I to neko levo, neko desno. Tu su, evo, i drugi učesnici u saobraćaju, čak i pešaci neki. Svi će lepo da se sklanjaju. Niko da stane, da vidi šta je s čovekom, da pozove hitnu pomoć, da ga uhvati za ruku, da mu bilo šta kaže, a sve to strašno važno. Nažalost, to je tako. Tu pre svega pričamo o velikoj moralnoj odgovornosti kada su ovakve situacije. Ste videli ovo? Da, naravno. Imamo, nažalost, ovakvih snimaka. Ovo je drastičan, ovaj drastičan snimak koji ste pokazali. Pa ja moram da pokažem. Pa morate i to je ono o čemu treba pričati. Znate, mi većinu stvari moramo konačno sesti i pričati bez anestezije. Pa si niko. Da. Šta je problem? Velika je, kažem, moralna odgovornost, ali kada se i desi saobraćajna nezgoda, nažalost... Ne, niko neće stati ruši. Niko! Kažem kolegi, izvinite se. To su, imate ti zlatnih 3 do 5 minuta kada se desi saobraćajna nezgoda. E sada, motociklisti su jako specifični. Uvek je dilema onog pitanja da li mu skidati zaštitnu kacigu, da li mu ne skidati zaštitnu kacigu. Zaštitna kaciga se skida isključivo ukoliko morate da mu date veštačko disanje i ukoliko je neki od predmeta prodro kroz kacigu i ima krvarenje. Dakle, tada se skida zaštitna kaciga. Kaciga se ne skida. Odnosno, skida se ukoliko ste posebno obučeni da je skidate. Ja mogu da vam onako na jednostavni način pokažem kako se to radi.
Evo u ovom kameru tamo. Imamo ovde, zavisnosti od kopčanja kod kacige, imate duplu D kopču, imate ovaj vid kopče, skida se, rasteže se kod, pre toga se naravno otvori vizir i stupi se komunikaciju sa motociklistom, raširi se u ovom delu i vrlo lagano se skida dok ne dođe se do nosa i usta. Dakle, ne ide dalje. Ukoliko se proceni. Jel, šta ume da se desi? Može da se desi da je došlo do povreda, loma glave i tako dalje. I svakako je zaštitna kaciga jedino sredstvo koje tada štiti glavu vozača ili putnika na motociklu. Svakako nemojte davati, odnosno ukazivati prvu pomoć ukoliko niste obučeni da to radite. Ključna stvar je pozvati hitnu pomoć, biti tu, uraditi ono zašto ste obučeni i to je najviše, a neki put čak i najbolje što možete uraditi za neko ko je povređen, odnosno nastradao u saobraćajnoj nesreći. Vrlo je važno kod motociklista kada padne, najčešće dolazi do povrede vrata. Dakle, nikada nemojte vući kacigu sa glave motocikliste, odnosno uvek dovedite u ravan vrat motocikliste poturanjem i u odnosu na kolovoz, e tek onda sitnim pomeranjima skidati kaciju. I onda samo ukoliko je to neophodno? Ukoliko je to neophodno skidati kaciju. Ajmo na vreme. Idemo da vidimo vremensku prognozu, da malo predahnemo od svih ovih stvari, a Boga mi vidite kako je to sve žestoko, opasno i ozbiljno. Pa ćemo se svi zapitati i čuknuti možda malo ovako pre nego što donesemo neke odluke tipa tata kupi mi, evo svi moji drugari imaju. Dobro razmislite. Ali sad idemo na vremensku prognozu. Vreme danas sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Vetar slab južnih pravaca, najviša temperatura od 28 do 32 stepena. U Beogradu danas sunčano i veoma toplo, temperatura do 31 stepen. Tokom vikenda očekuje se smena sunčanih i oblačnih intervala, ali se očekuje uglavnom suvo, tek na krajnjem severu, severozapadu i zapadu ponegde sa lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Tokom subote veoma toplo, najviša temperatura biće od 28 do 33 stepena, u nedelju svežije. Početkom sledeće sedmice biće promenljivo oblačno sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Najviša temperatura biće u padu. Biometeorološke prilike nepovoljno će uticati na osobe sa respiratornim tegobama, a pogotovo na reumatičare i srčane bolesnike. Preporučuje se pridržavanje saveta lekara i smanjenje fizičkih aktivnosti. Mogući su glavobolja i bolovi mišićima kod meteoropata. Karbon unutra, tako je. Evo mi malo pričamo o tome. Hvala na reži na ovom prilogu. Vidjeli ste, čuli ste, dakle, žestoko toplo u Beogradu, pretpostavljeno i u regiji. Ako imate nekih takvih izveštaja tamo gde odakle se javljate, uvek vas pitam kako je vreme. Znate smo samo zbog čega, pa ne samo zato što je to, baš bi volio da znam da li pada kiša u Ljubljani. Ali zarad onih koji tamo putuju ili koji odande dolaze, da im kažemo kako je kod nas. Posebno motocikliste. Posebno, bravo. Eto. Posebno. Koliko su sad ti, ajde da kažemo, takvi uslovi važni? Pa, koliko je poželjno ili koliko je pogubno voziti motocikl na vlažnu kolovozu? Znate kako, motocikl se vozi tokom cijele sezone i sada jedino šta o čemu treba voditi računa je zaštitna oprema i sama tehnička ispravnost vozila. Znači, neka strana iskustva kažu da čim je temperatura ispod 10 celzijusovih stepeni, tada treba koristiti zimsku opremu na motociklu. Naravno, sve kada je vlažan kolovoz i tako dalje, usporenje na motociklu, vreme reagovanja recimo vozača, prosečnog vozača je negde oko jedne sekunde na motociklu. Vi pri brzini od 50 km na čas pređete 14 metara. Za tu sekundu. Za tu sekundu, a da se ništa ne desi. E sada, kada imate u vidu vlažan kolovoz, kada su loši vremenski uslovi, jako je važno da nosite što uočljiviju zaštitnu opremu. Dakle, tada povećavate mogućnost da vas ostali učesnici u saobraćaju vide. Pošto smo mi u radnoj grupi za pisanje zakona o bezbednosti saobraćaja, dali smo jedan od predloga, pošto imamo dosta povećanja broja stradalih vozača mopeda, posebno u noćnim uslovima i uslovima smanjene vidljivosti, da isključivo vozači mopeda u noćnim uslovima i uslovima smanjene vidljivosti koriste svetloodvojni prsluk. Dakle, trudite se da vaša zaštitna oprema uvek ima što više retroreflektujućih materijala, kvalitetnijih, kako bi vas ostali učesnici u saobraćaju videli. Evo recimo primjer ove kacige. Kada nosite kacigu koja ima ovakve svetloodbojne elemente,
recimo ovog tipa, koji imaju odličnu retrorefleksiju u noćnim uslovima. To znači da sjaji, da svetli. Tako je. Tada do 30% povećavate verovatnoću da će vas ostali učesnici u saobraćaju primetiti. E, to je ono što naši mladi najčešće ne znaju. Mi imamo sad jedan projekat koji finansira Ministarstvo saobraćaja i sprovodimo ga po školama. Projekat se zove Traffic Safety, gdje dosta radimo. Proće nam 800 dece u toku ovog meseca taj projekat. Gde dosta radimo sa njima. Znate, oni imaju one klasične njihove zabune. Čak nas je jedna učenica pitala, oprostite, stavio me, kaže, dečko na motocikl i ja sam se jako nebezbedno osjećala i krenuo je da vozi na zadnjem točku. Pitala je pitanje gde smo se mi malo nasmijali, a kasnije smo videli da to uopšte nije smešno. Njeno pitanje je glasilo u kom momentu treba da krenem da vrištim kada on vozi na zadnjem točku, koliko se ona plaši. Mi smo se prvo nasmijali u prvom mahu, a onda shvatite da to dete ima ozbiljan problem, da ta porodica ima ozbiljan problem, jer je rizik takve vožnje do 300 puta veći da imate saobraćajnu nezgodu. I onda smo je rekli onako uvijeno da treba da vrišti kad nađe takvog dečka. Tako da su to sve rizici dok ste vi na poslu, dok radite, borite se za tu porodicu, vama dete u tom momentu bez ikakve opreme sedne na najčešće sportski motocikl sa nekim ko nema dovoljno iskustva. A ko hoće se mangupira? Ko hoće se mangupira, što je normalno za te godine. Tako, i onda uđete u onaj pravi ozbiljan problem. Verujte, ta lečenja, imali smo prilike... Ajmo samo kažem reži, da sad pričamo o svemu ovome, naravno da logično gledamo celo to. Broj 7, ajde, vrtite nam malo to. Te povrede su najčešće politraumatske povrede, o čemu stalno pričam. Gde se dešava da vam se onako u porodici okrene sve za 180 stepeni. Dakle, prvo te nezgode jako puno koštaju, lečenje jako puno koštaju. Ma život, obogalje se neko, ne znaš šta je grđe, da ostane živ ili da ne ostane živ. To je veliki problem. Ne kažemo, nije nam cilj da nekog odvojimo od motocikla kao prevozno sredstvo. Svi mi vozimo motocikli, motocikle jako dobro voziti, ali morate ispoštovati određena pravila. Ovog nema. Pa nema ga, nažalost. Ovo je obrisan. Obrisan, ali vozači, ovo je jedna od težih nezgoda, nažalost, u azijskom nekom delu. Pogledajte ovo. Znači, ovo je onako, su trenutna usporenja, mislim... Govorite o čelnom sudaru, kad kažete. O čelnom, to je trenutno usporenje i to je najčešće su smrtne posljedice. Tako da, ovo jesu, kažem, jako drastični primjeri koji mora da se vide, ali ne u cilju da bi, ovo je sa trke, ali ne u cilju da bi nekog odgovorili da koristi motocikl kao prevozno sredstvo, nego isključivo da mora da ispoštuje određena pravila, a to znači odgovarajuću zaštitnu opremu i odgovarajuću edukaciju i obuku kada je reč o bezbednosti motociklista. Ima jedan spot koga nisam ponovio, ali sad ću da ga prepričati. Upravo kod ovakve jedne situacije na raskrsnici i spot se zove pogledaj dva puta da bi dao šansu. Tako je. Jer evo, sad smo videli ovu situaciju. Ovo je krenuo da prolazi kroz raskrsnicu, nije uradio to i došlo do direktnog ubistva praktično motocikliste. Mada, neko će reći da na sudu će ovaj reći proglašen za nevinog, nije on bio kriv motociklista, šta sad to znači? Kada dođe do gubitka života, to je vrlo diskutabilno. Ono što je ostao živ u frci. Nije, ljudi često kažu, moramo jednu dilemu vrlo važno da razjasnimo. Najčešće kažu, neću ja da stavim kacigu, to je, kaže, moj problem. Ne, nije tvoj problem. Tako je, bravo. Nije tvoj problem zato što isto se odnosi na sigurnosni pojas, zato što imaš i porodicu, zato što će neko zbog tebe buditi se svako jutro sa mišlju da je ubio nekog, a ti da si nosio zaštitnu kacigu, ne bi došlo do tih posljedica kakve jesu bila. Dakle, ovo se vrlo često dešava noću kod mladih vozača, višak adrenalina i tako dalje, kada dolazi do... Motocikl ne prašta gluposti. Ajde ovako sada, da malo lociramo ciljnu grupu, kome se mi obraćamo u stvari. Oni koji, realni budimo, oni koji žele da voze motocikle, sada spavaju. Uglavnom su to neka deca manje više razmažena, u porodicama u socijalnoj kategoriji koja može da im pruži, samo da ja završim pa ćete vi reći da li ja grešim. Ali na koga sada apelujemo? Pa apelujemo na one koji jesu u situaciji da tako nekome priušte ovako nešto.
E pa vi koji ste u situaciji da tako nešto priuštite svom unuku ili svom sinu ili svojoj ćerki, dobro gledajte ove situacije, pa sami razmislite onda, ako je to taj jezičak na vagi da vas na neki način, vi kažete nemamo pravo ni na koga da utičemo kad su ovakve odluke u pitanju. Nemamo, ali moramo da ukažemo na sve ono što može se dogoditi. Mi ćemo ukazati na rizike. Tako. Tako je. Ključna stvar je da vi imate, morate se kvalitetno edukovati, odnosno obučiti. Nažalost, obuka u Srbiji je trenutno takva kakva jeste. Vi za 25 dana imate u stvari samo obuku, uzmete L tablicu, vozite, izađete iz autoškole, uradili ste jednu osmicu. I tamo piše ono kvadratić P, početnik. Tako je, uradili ste neke osnovne vežbe i sistem vas pusti na ulicu, pa vi ste tempirana bomba u tom momentu. Ali ovo je jednako edukativno i za vozače motocikla, ali boga mi i za vozače ove druge. Automobila najčešće, da. Jer mi koji vozimo automobile, upravo u tim situacijama, on samo izleti, on je za sekund tu pored tebe i uđe u neki takozvani mrtav ugao, ti ga ne vidiš i onda je to ona čuvena rečenica nisam te vidio. Nisam te vidio. Apel za vozače putničkog automobila. Dakle, nemojte raditi promjene brzine i pravca. I migav. I migavac. Ma, to je stalno, ali Vladimir je stalno to ponovljeno. Iz emisije u emisiju ja molim ljude, upalite svjetla da biste bili viđeni. Tako je. Da biste bolje videli. Tako je. Dajte migavac da znamo gdje ćete. I pogotovo motocikliste. Kod motocikliste. Druga stvar, gdje najčešće greše, čuju motociklu. I onda oni preuzmu na sebe, pritom ga nisu jasno vidjeli, da preuzmu neku reakciju skretanja levo ili desno. Kada čujete motociklistu, nemojte menjati naglo brzinu i pravac. Dakle, pustite motociklistu da to odredi. Na nek ide. Motociklisti, pogotovo u Beogradu i pogotovo u ulici Kneza Miloša, idu suprotnom trakom da bi bili prvi na semaforu. Zaobilaze nas sve sa leve i s desne strane, koriste to što su malo tanji i izlažu se neviđenim opasnostima. Rizik jeste veliki kod provlačenja. Evo reću vam prvu stvar koja je pre od jednog meseca i po dana. Kalifornija, koja je inače prva zemlja u svetu koja pravi iskorak u oblasti bezbednosti motociklista, gde je ta oblast i nastala, neke 79. godine, je dozvolila takozvani filtering, odnosno provlačenje motocikala. Ali je jasno definisano pod kojim uslovima se to radi. Recimo, Francuska savjetuje da se to radi pri brzinama do 15 km na čas. Samo na semaforu, da se malo provuče. Tako je, da biste mogli... Bolju poziciju se staviti. Saobraćajno tehničkim merama se prave takozvani levci, u koji motocikliste stane prvi, pomerena je stop linija, motocikl stane prvi i jednostavno kreće. Neko želi da se uključi. Izvolite. Halo. Halo, dobar dan, Nešo. Dobar dan, odakle zovete? Žika iz Leskovca. Izvolite, kako je u Leskovcu, naravno, pitanje? Leskovcu, lepo vreme, samo ujutru ima, u resnim dolinama ovamo ima magle, ali to kratko zakat. Ajte, vidjeli ste tema koja je, hoćete o tome? Pa da, o tome hoću, ali jeste, motociklisti su i biciklisti su, stvarno i nekad vozi bakato, neko vozi prebrzo, neko ide u cik-cak i ne zna kako ide i šta ide. Ali drugi problem nešto ima istu saobraćaju. Sad posljednju poljski radovi gde traktor izlazi direktno na kolovoz. Neosvišćene gume tu dolazi obavezno ili idu za ono poseka skupe, ono ima onaj vagonet veliki, neospetljene, ništa pretovaren, ne vidiš vozilo suprotnog pravca koji ti dolazi, moraš da miliš iza njega i tu je najveći problem. A što se ti svi motocikliste, ja bi povećao rigorozno polaganje ispita za motoriste i jednostavno uveo bi polaganje za bicikliste. Pa oni stvarno je haotično njihovo. Idu punom linijom i nema veze da li mu ide vozilo susret. Ti mora da izbegneš vozilom sa strane da bi ga propustio, njega ide punom linijom. A ja ne smijem punu liniju da prekoračim kao da sam ubio čoveka. Tako je. Koliko je prijatno nešto i budite pozdravljeni obodvica. Hvala vama puno u ime obojice. Da, evo, čovjek je rekao sad i ovaj fenomen izlaska sa poljskih radova i nanošenja blata na kolovoz, je li tako? U pravom momentu je to gospodin rekao. Sada su poljski radovi. Imamo povećan broj nezgoda, vozač radne mašine, traktora i tako dalje, i motocikla. Šta se dešava? Vozači, nažalost,
i pored zakonske obaveze nemaju rotacije na traktorima ili te rotacije ne rade. Na kombajnima, meni se desila situacija gde mi je vozač kombajna izašao, verujte, pored svih obuka koje sam prošao i koje radimo, samo Bog me je spasio da... Od kombajna. Jednostavno, ja sam mislio da me je video, čak sam mu i uhvatio pogled i sve, međutim, on je u poslednjem momentu sa sve... Krenuo, onom vršalicom krenuo. I vi dođete u situaciju da ne znate šta da radite. Šta ste radili? Imao sam kočenje, srećom motocikl je bio takav da je to moglo da se izvede, imao sam dobro prijanjanje i stao sam. Ali je problem ako neko mlađi tu ko nema dovoljno iskustva u takvim situacijama, krenete panično da se ponašate, niste dovoljno edukovani i u toj situaciji... Sve što vas pitam iskreno. Recite. Vi ste motociklist. Mm-hmm. Motociklist. Ovo je kjer rada. Da. I se plašite kad jezite? Ne. Ne, ali uvek mora... Svoje? Uvek, znate kako, ok, ja se profesionalno bavim time, ali uvek morate imati jednu dozu opreza. Znate kako se kaže u našim krugovima, ginu oni koji se previše opuste i oni koji su totalni početnici. Dakle, oni u sredini koji su između toga najmanje su ugroženi. Najmanje stradaju. Da, ako nemate respekt prema tom motociklu, ukoliko nemate dozu opreza, znate kako vrlo brzo vi se navikavate na gas. Vrlo često u našim krugovima slušamo priče, vozio sam sinoć 300, vozio sam, što ima puno takvih situacija. Vozači jednostavno, znate kako, na motociklu je vrlo lako zavrnuti gas. I on začas dođe i do 250 i do 300 km na čas. Ne treba vam puno. To je 15-20 sekundi. Međutim, niko ne postavlja pitanje šta posle. Ukoliko vam se nešto desi, vi ćete za jedan sekund preći preko 100 i nešto metara. Kao iz katapulta. Ali da uopšte ništa se nije desilo na motociklu. Da li je taj motocikl tehnički ispravan da to izvede? To može se na stazi da radite, nemojte to raditi u saobraćaju. Eto. Posebno mladi vozači. Jeste adrenalin, jeste jako, ali ako nemate kontrolu, ukoliko, kako mi to kažemo, motociklu krene da vozi vas, a vi ne vi njega, vi ste u ozbiljnom problemu. Automoto Savez Srbije. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Nastavlja se period povoljnih vremenskih prilika, pa vozači i danas, prema rečima meteorologa, očekuje dobra prohodnost puteva i suvi kolovozi. Jedino su na području Zlatibora najavljene prolazne padavine, pa savjetujemo veći oprez u vožnji pri prolasku ovih deonica. Saobraćaj je trenutno umerenog intenziteta, ali se u popodnevnim satima očekuje veći broj vozila na putevima prvog i drugog reda u našoj zemlji, što je i karakteristično za kraj radne nedelje. Veći oprez savjetuju iz javno preduzeće Putevi Srbije, najviše na deonicama, na kojima je usled radova izmenjen režim odvijanja saobraćaja. Nastavljaju se radovi na autoputu od petlje Ostružnica do petlje Orlovača u smeru ka Orlovači, gde dolazi do izmene režima saobraćaja zbog izvođenja radova na rehabilitaciji kolovoza. Na kružnoj raskrsnici u Preljini, gde se radi na spajanju novoizgrađenog autoputa Ljig-Preljina sa državnim putem prvog B reda Ljig-Čačak, za vreme izvođenja radova moguće su povremene kraće obustave u saobraćaju. Radova ima i na dve deonice puta između Topole i Rudnika, na sanaciji klizišta kod Donje Šatornje, kao i na popravci kolovoza prema Rudniku, gde se saobraćaj odvija neizmeničnim propuštanjem vozila. I dalje na snazi obustava saobraćaja na državnom putu prvog B reda kroz naseljeno mesto Stopanja zbog radova na redovnom održavanju. Alternativna obilaznica je kružni tok Koševi, Vitkovo, Rata je Stopanja. Došlo je do izmene režima saobraćaja usled radova na redovnom održavanju državnog puta prvog B reda između Batočine i Kragujevca na deonici Nikšić-Botunje. Radovi se izvode u levoj kolovoznoj traci u smeru ka Kragujevcu, a saobraćaj se preusmerava i odvija dvosmerno u desnoj kolovoznoj traci. Na našim graničnim prelazima ovog jutra, prema podacima Uprave granične policije, nema dužih zadržavanja za putnički saobraćaj, a mi upozoravamo vozače da na putevima koji prolaze kroz naseljena mesta posebno obrate pažnju na pešake i ograničenje u brzini. Prisutan je veći broj biciklista i motociklista, pa vozite oprezno, imajte više tolerancije i međusobnog poštovanja. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš broj 1987 vam je uvek na raspolaganju. Toliko iz operativnog centra, mi svim vozačima želimo srećan i ugodan put.
Informacija sa početka našeg druženja današnjeg sa gospodinom Vladimirom Jevtićem iz Asocijacije za bezbednost motociklista, je tako? Ne. Sad pa, dobro, sad bez R. Bez R. Dobro, jeste ona pogubna informacija, upozoravajuća informacija, statistika koja je užasna, 47 poginulih motociklista od početka godine, još daleko da smo blizu kraja te godine. Nažalost. Kako sada ta statistika dalje priča? Su to sve maho mlađi ljudi? Ko je tu najviše pogodio? Pa znate kako, u proseku neka svaka 4,5 dana u Srbiji pogine motociklista. U principu najčešće nam je od 18 do 25 godina. Dakle, Srbija u ovom trenutku gubi ono najvrednije. To su mladi ljudi. Znači, vi ste u njega uložili u školovanje, doveli ste ga taman da on bude produktivan radno, da može da vraća ovoj zemlji to što treba da vraća. I sebi, i svoje porodici, slažem se, i vi mu priuštite smrt. Dakle, to je ono što je ovog trenutka opasno. Ta granica se pomerila malo ka 30. i 40. godini. A što? I sada imamo grupaciju ljudi, pošto je motocikl jako popularna stvar u svetu, ne samo kod nas. Nismo mi izmislili toplu vodu što se toga tiče. Dakle, imamo ozbiljan broj povećanja broja motocikla u Evropi. Do 2050. godine Evropska komisija predviđa da će 80% stanovništva Evrope živeti u gradovima. Vi u gradu imate gužu, imate problem parkiranja i svakako da motocikl je jedno od kvalitetnih rešenja da se to sve prevaziće. Međutim, bezbednost saobraćaja, odnosno bezbednost motociklista, ne prati direktno rast broja motocikala. I ono što najčešće se dešava da dosta kasnimo taj deo za ovim delom o kome sam rekao. Imam fenomenalnu ideju koja će biti pozdravljena od ženskog dela ove publike. Znate koja je to ideja? Ajmo svi u Trst. Zašto sad u Trst? Zato što znam da sada imam aplauze određenih krugova u tom smislu, zato što tamo, kada dođemo u Trst, imamo specijalne parkinge za hiljade onih malih skutera, Vespi i tako da je motocikala, i tamo postoji ta neka vrsta tradicije, žestoke tradicije u tom smislu, kada ljudi jednostavno su navikli da žive na taj način, da je to deo njihovog svakodnevnog života, svakodnevnice. Imali, ja se da naravno malo šalim, u Trst smo ranije odlazili zbog nekih drugih stvari, ali nije loše malo pogledati oko sebe, vidjeti kako oni žive i kako oni svoje te učesnike u saobraćaju i te kako poštuju i kako se zna da su tu negde i u tom smislu se i vozi. A evo ovako, Italija ima najveći broj registrovanih motocikala u Evropi. Znači nisam to gubno? Da, blizu 10 miliona registrovanih motocikala ima 5. 10 miliona. Srbije ih ima 75.000, pa vidi to otprilike 10. Eto, baš sam pogodio. E sada, u Italiji u proseku godišnje pogine negde oko 900 do 1000 motociklista. Znači, na tu cifru. U Srbiji pogine negde između 60 i 80. Dakle, kada bi jedan vozač, recimo iz Milana, došao da vozi po Srbiji, imao bi od 15 do 20 puta veći rizik da pogine ovde. Tradicija jeste nešto što je važno. Čak smo i mi u gradu napravili prvo parking mjesta za motocikliste, pomenuli ste ih, Sekretarijat za saobraćaj ih je uradio. Tradicija jeste nešto što je važno, ali nama treba, baš zbog onog kašnjenja o kom sam pričao, u rastu i broja motocikala i bezbednost motociklista, treba nam još neko vreme da uhvatimo korak sa tim razvijenim zemljama. Ključna stvar je da nam raste broj motocikala, međutim da broj nezgoda bude manji. E, kada budemo dostigli taj nivo koji je Amerika recimo imala 80. godine, pa vi sad vidite koliko kasnimo za njima, znači nekih 26 godina kasnimo. Oni su ovaj problem imali 79. i 80. godine. Međutim, ono što je preko neophodno je da stručnjaci uzmu da se bave ovim stvarima. Dakle, ne možete se motociklistima baviti. To vam je kao kad odete kod lekara opšte prakse i on vam ustanovi da imate problem sa glavom. Znači, morate otići kod neurohirurga, neko ko je subspecijalizovan da se bavi tim pitanjima, a u ovom slučaju su to motociklisti. Možemo da pogledamo i treći deo ovih udesa, tako što ne želimo mi vas samo da na neki način fasciniramo, ali želimo da vas na neki način uplašimo. Ne da vas uplašimo, ne želimo... Samo da kažemo koliki je rizik. Samo da vidite realno šta se događa na putevima. Eto, to je... Ajde, reži slobodno, startujte vi to, to smo se dogovorili, još ima očas.
treći deo, evo, nastavljamo da gledamo ove turobodne scene. Da, ovo su sve, ajde da kažem opet, evo, ovo je jedna od čestih situacija gde nemate zaštitnu opremu i pogledajte, to je ona bezazlena priča, evo se provozamo, ti pokažem šta može moj motocikl da radi. I evo šta i može. I desi se to što se desi. I evo šta može, nažalost. Dakle, nemojte nikada putnika dovoditi u ovde neku situaciju da faktor. Izgubio kontrolu nad motociklom. Ovde ponovo brzina. I mrak. Da, u noćnim uslovima, i mrak. Raskrsnica. Evo. Znači, ovo su sve klasične i univerzalne situacije koje se dešavaju svuda u svetu. Dakle, još jedan apel, obavezno zaštitnu opremu, obavezno kada prilazite raskrsnici sa gasom dole, sa motociklom, gledajte, pozicionirajte se pravilno u okviru saobraćajne trake, to ih mi sve učimo u asocijaciji za bezbednost motociklista. Da, ovo su sve jako, jako teške situacije, ali ovo treba da posluži kao lekcija svakako svakome ko... Znate kako, kada sa ovakvom nekom predikcijom sednete na motociklu i kada znate šta sve može da se desi, svakako da će i vaša vožnja biti prilagođena svemu tom. Opasno je kada ne znate i kada vi sami učite i svoje prakse kako to može da se desi. Mi smo se primakli početku vikenda, tako da kažem, petak je, ja sam još juče najavio sa velikim osmehom na licu, sutra je petak, evo danas je već taj petak. I šta da vam sada ja poželim? Pa evo, zajedno ćemo da vam poželimo, ako vozite kola, pazite na motociklista, ako vozite motocikl, pazite na sebe i pazite na ta druga kola. I pazite svi zajedno na pešake, a svi zajedno da pazimo najviše na decu. Tako je, dovoljno smo mali kao nacija da nam ne treba da ginemo i u saobraćaju i mislim da su svi shvatili poruku. Dakle, još jednom, samo koristite odgovarajuću zaštitnu opremu, malo manje konflikta između jednih i drugih, pritom mislim na vozače automobila i na vozače motocikla i sve će biti tako. I idite u Trst malo da vidite kako to tamo lepo funkcioniše. Kupite neke cipele, što da ne. Prijetno!